pravite krivično delo. Sudsku presudu. Sudsku presudu i rešenje imamo da smo mi odbornici. Svako od nas. Nemojte da radite da pravite krivično delo. Svako od nas imaju sudska rešenja. Svi imamo pravosnažna rešenja. Ne pravite se budale, svi to znate. Pa ne pogledaju. Pa da li se štiti ovde zakon ili kriminalni? Šta se štiti ovde? Da ne možemo da izgledamo? Ako možemo da menjate voli krasna. Ako ti napišu, poslušaj, neki onaj koji je tebi dao malo. Sram vas bilo, sram vas bilo. Hajde nam rešenja da ne možemo. Da napiši.